fuj, sve na tebi je apsolutan promašaj. Devojka iz grada. Devojka iz Beograda, mora samo još jedna stvar da ti bude jasna, da ti ovakav repertoar u Beogradu pevati nećeš. Urbani repertoar. Nemojte da lažete, devojko bre. Pa šta treba da peva? Alo, ne peva ovo svadbe, tamo 300 km dalje. Ali za Beograd i da bi bila zvezda, mora peva nešto drugo. Pa daj, pa nije Beograd ceo svek, šta priča gluposti? Oproban recept. Drži se onoga što narod voli. A narod voli to i u Beogradu, i u Srbiji, i u ex-Jugoslaviji, i svuda u dijaspori. Pevajte! Bravo! Čestita pravo sveška, bok te drago. Šta se deri? Zvezde Granda. Subota u 21. Na Prvoj.